Poštovani predstavnici medija, želeo bih ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije da vam iznesem još jednom neke od ekskluzivnih informacija do kojih je došao Srpski pokret Dveri u vezi sa temom Kosova i Metohije, a koje su evo 48 sati od trenutka kada sam ih prvi put pustio u javnosti prećutane i nemamo nikakav odgovor aktuelne vlasti na ono što sam izneo. Naime, pitam Aleksandra Vučića, predsednika Srpske napredne stranke i predsednika Srbije, ko je ovaj čovek? Svi znamo ko je ovaj čovek iz vašeg ugla gledano sa vaše leve strane. To je Hašim Tači, ratni zločinac i terorista. Ali pitam vas, ko je ovaj čovek sa njegove strane, sa njegove leve strane, iz vašeg ugla, ko je ovaj čovek desno? I da li ga Aleksandar Vučić poznaje? A ja ću vam reći nešto više o ovom čoveku. Ovaj čovek je poznati francuski obaveštajac, zove se Arnaud Danjean. Mnogo godina je evropski parlamentarac, a poznat je po svojim obaveštajnim aktivnostima u toku sklapanja Dejtonskog sporazuma, sporazuma u Rambujeu, po misiji sa Javierom Solanom na Kosovu i Metohiji i po drugim aktivnostima kao jedan od najpoznatijih NATO lobista među francuskim diplomatama, sa najnovijim obaveštajnim zadatkom u ovom trenutku, da bude ključni posrednik u razgovorima između Aleksandra Vučića i Hašima Tačija na temu priznanja nezavisnosti Kosova od strane Srbije. Ovaj čovek je glavni pregovarač koji crta granice između Srbije i takozvane lažne države Kosovo, onoga trenutka kada, dakle, Srbija pristane na potpisivanje pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa i kada Srbija prizna nezavisno Kosovo i omogući mu ulazak u Ujedinjene nacije. Zašto francuski predsednik Emmanuel Macron dolazi u Srbiju, ako ga ne spreče žuti prsluci? Samo iz jednog jedinog razloga, da se završi dogovor oko takozvanog razgraničenja, što nije ništa drugo nego priznanje nezavisno Kosova od strane Srbije i otvaranje slobodnog puta ka učlanjenju nezavisno Kosova u Ujedinjene nacije. Onoga trenutka kada lažna država Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, ne postoji ni jedan međunarodno pravni način da se spreči ujedinjenje lažne države Kosovo i Albanije u Veliku Albaniju. A to je bezbednosna pretnja za sve zemlje regiona, jer velikoalbanske pretenzije idu i ne samo ka Srbiji, nego i ka Crnoj Gori, Makedoniji, Grčkoj i svim zemljama, dakle, u regionu. O čemu Arnaud Danjean nedeljama i mesecima unazad razgovara sa Hašimom Tačijem i Aleksandrom Vučićem? I šta stoji iza Vučićeve ideje razgraničenja? Naime, Vučić traži, makar koji metar srpskih opština na severu Kosova i Metohije, nešto od onih opština koje su pridodate Kosovu kada je komunistička vlast dala drugi deo Srbije, tada autonomnoj pokrajini Kosova i Metohije, a najviše je to na teritoriji opštine Leposavić. Za uzvrat, Aleksandar Vučić mora da da celo Preševo, a danas je, ne zaboravite, povučen carinski terminal iz Preševa i ukinut i prebačen u Vranje. Dakle, Aleksandar Vučić za uzvrat daje čitavo Preševo do 1 km do autoputa i koridora 10 i deo opštine Bujanovac. I razgovori o takozvanom razgraničenju su privedeni kraju. Macron dolazi u Srbiju da se reši samo ono što još nije rešeno, a to je deo Kopaonika i jezero Gazivode. I to je tema oko koje je ostalo da se dogovore. A šta znači razgraničenje? Ja moram još jednom da ponovim ovde u Domu Narodne skupštine Republike Srbije. Građani Srbije ne znaju šta stoji iza ideje razgraničenja sa kojim je izašao naš aktuelni režim. Ne možete se razgraničiti sa nacionalnom manjinom koja živi unutar vaše države. Mi smo se sa Albanijom razgraničili još 1927. kada smo potpisali protokol o razgraničenju sa Albanijom. Ne možete se razgraničiti sa nacionalnom manjinom koja živi u vašoj državi. Da bismo se razgraničili sa Kosovom, prvo moramo da priznamo nezavisno Kosovo, a onda da se razgraničimo sa tom novom nezavisnom državom. I to je ono na čemu trenutno radi Aleksandar Vučić.
ali ne sme da kaže javnosti, ne sme da dođe ovde u Dom Narodne skupštine Republike Srbije i da kaže o čemu tajno pregovara sa Arno Danžanom i Hašimom Tačijom. Ako ovo nije istina, zašto Aleksandar Vučić me ne demantuje već 48 sati od kada sam javnosti objavio ono što on radi iza zatvorenih vrata? Zašto nikada Aleksandar Vučić i niko iz vlasti nije demantovao da Preševo i Bujanovac nisu tema razgovora sa šiptarskim separatistima? Zato što jesu tema razgovora sa šiptarskim separatistima. I Preševo, i Bujanovac, pa čak i Medveđa, koja je toliko daleko od takozvane izmišljene Preševske doline. Dakle, pozivam Aleksandra Vučića da me demantuje ako nije istina ovo što govorim. Poznaje li Arno Danžana i da li u ovom trenutku poklanja još jedan deo srpske teritorije pored Kosova i Metohije, a to su opštine Preševo i Bujanovac, nezavisnom Kosovu koje želi da prizna i da mu omogući ulazak u Ujedinjene nacije? Hvala vam, izvolite ako ima vaših pitanja. Danas je ovdje napravljena pauza zato što Maja Gojković nije imala odgovor na jedan jedinstven nastup opozicije u skupštinskim klupama, koja je tražila svoje pravo na reč, koje nam je ukinuto ovim fantomskim i lažnim amandmanima narodnih poslanika Srpske napredne stranke, koji zapravo žele da pojedu svo vreme i onemoguće da se uopšte govori o zakonu o budžetu. Naravno da smo uvek spremni za izbore, to ne zavisi od nas, već od volje jednog čoveka, ali prvo želimo da se izborimo ovde za naše vreme u Skupštini koje nam sleduje i da možemo da kažemo šta imamo o svih 62 zakona, a posebno o zakonu o budžetu. O tome će doneti odluku predsedništvo Saveza za Srbiju, kao i predsedništvo Dveri pre toga. Hvala vam.